Hristos Voskresen. Eto, u 4 reči sva sudbina svih ljudi, svih vremena. U 4 reči sva istorija roda ljudskog. U 4 reči tvoja istorija i moja. U 4 reči najveća revolucija u svima čovečanskim svetovima. Najveća prekretnica, najveća skretnica, kada je voz ljudskog života koji je jurio šinama smrti skrenuo jedanput ka besmrtnosti. Sve se izmenilo. Prevrat neviđen. Šta se desilo to sa rodom ljudskim? Krsenjem svojim, Gospodje, i